pasira i ljudi, ja sam Johnny, a vi dobroši na Johnny Vedi YouTube kanal, te ste refu, vidim moja štimku vas, kako ste, nadam se da ste mi fini, da ste mi opušteni, da mi uživate u životu, da ste se ljudi zavalili u neki krevet ili u neku fotelju i da lagano, onako čilano pijete čaj dok gledate moje klipove, a ljudi, ne znam da li sam ja nekad pričao, ja vas ljudi toliko volim i obožavam, a i obožavam da čitam vaše komentare, pogotovo kad naletim na jedan genijalan komentar, znate ljudi da ja u svakom skoro videu pijem čaj i ljudi mi u komentaru napišu pi čaj od, nema pojma, neko napisao pi čaj od trave, a neki genijalac je ljudi napisao pi Johnny čaj od krave. Tako da danas ja ljudi moji pijem čaj od krave. Danas ljudi pije mleko, bo jo, verovatno će biti zemljotres, Johnny ne pije čaj, Johnny pije mleko. A to ljudi, čaj od krave, molim vas! I evo nas, dragi moji ljudi, u Fifici Mobile, najjačoj igrici na planeti, a pošto danas radimo jako specijalni pack opening, moram ljudi da obučem moj specijalni, to jest laki, moj specijalni laki džemperčić i naravno pre početka pack openinga moram da pijem čaj od krave ili ti mleko. Kako je fin ovaj čaj od krave, znači još sam ljudi sipao unutra tonu šećera, brate, ima da dobijem šećernu bolest 1/1, a mi s ljudi bacamo danas na jako dobar pack opening, znači obavezno ljudi, ako želite još tim od pack openinga, bacite na ovaj video 1000 lajkova, ja znam da mi to možemo. Uglavnom, odmah za početak imam ovaj 100 plus pack, ovaj Timo Deer pack, ovaj specijalni pack iz daily loadinga. Pa i sad neko kad napiše u komentarima, ja sam Johnny iz ovog 100 packa dobio neku ludu. Čekaj, je li ovo samo 100 pack? Čekaj, ovo nije 100 plus pack. Je li ovo samo 100 pack ili 100 plus pack? Ovo je samo 100 pack. I opet sam dobio kolo Munajina, brate, ja 5 puta dobijem ovog čoveka. A jes, FIFA škrta, ja sam ljudi mislio da je 100 plus pek. Ja sam mislio da je 100 plus pek. E, jeste, FIFA govance, majke mi je, mogli su tu makar da stave 1 plus, mislim, ako me razumete. A danas ću ljudi potrošiti i ovih 15.000 coinsa koliko imam na ove elitne, bolesne, ikon, nenormalne pekove, gdje mogu da dobijem, pazi ovo, mogu da dobijem Lama, mogu da dobijem Van Nestora, Stoičkova mogu da dobijem, Runija, Kempla, Zedorfa mogu da dobijem, Haalanda, Mesija, Fazon Salaha mogu da dobijem, mogu, brate, Van Dijka da dobijem, a znate šta ću ja dobiti? Neku shit 103 karticu od Harry Maguire, ako ima 103 karticu Harry Maguire. Vi pišite u komentarima da li je slučajno neko od vas otvarao ove pekove i da li je ovdje neko dobio slučajno Van Dijka, Alissona, Manea, Benzemu, nemam pojma, možda neko slučajno dobio i Blanka, nikad se ne zna, a mi ćemo da počnemo s ovim jednim pekom da se zagrajemo i da dobijemo nešto. Ajde FIFA bogovi, budite dobri prema meni, budite jednom fair prema Johnny-u i dajte mu 109 icon special karticu. Ajmo walkout, ajmo sve, to je to, ajmo ne, Liga šampiona, golman, jel me zajeba Manchester, drugi Van de Sar, drugi Van de Sar. Ja u klubu imam 2 Van de Sara, možda i 3, jebote pek, koje sranje majko, koje sranje. Ja se ljudi ne mogu poraviti od ovoga, ja majke moram da uzem malo čaja od krave. Koko shit. Koliko shit je ova FIFA u stvari. Brate mili, ja ljudi mi šalju kako su dobili Rajkarda, Lama iz ovog peka, ti meni daješ trećeg Van de Sara. Si normalna FIFA. Ja ne mogu, ja majke mi, ajmo opet, ajmo walkout, ajmo, evo ga, walkout je, Timo Dire, please, Francuska, centralni back, FCM, šta je ovo, Real, lažiš da je čuva meni? Brate, ja sad sve radim, jebote, a Lucky, i džemper, i sve.
Ja sad ću razbiti ovu crvenu šolju, majko mila, da li si ti igrice normalna? Ja se izvinjam ljudi, ali ja sam sad izuzetno razočaran, izuzetno nervozan, ostao nam je još jedan pek, neko je ljudi otvorio samo ovaj jedan pek i dobio lama, ljudi, jedan pek i dobio lama, ja otvaram tri peka, neću ništa dobiti. Ajde, molim te, evo, samo te molim, evo, iskreno, daj mi Sona, Vinija ili bilo koga od ovih 108. Ne treba mi ni Modrić, niko. Sad kad neko napiše u komentarima, ja sam, brate, dobio iz prvog Modrića, ovo ono, ti otvaraš pet pekova, ništa izdobio. Idemo još jedan da otvorimo, pa neka nam Bog pomogne. Uff. Please, EA, please, FIFA, znate koliko vas volim. Ajmo, molim te. Portugal, left back, molim te, centrali back, nemoj! Ljudi, meni je ovo double Ruben Dijaš, ja ih dvojicu imam, alo, pa šta će mi? Kako je ova igra sranje, kako je ova igra? Šta će mi, imam ih dvojicu, sine moj, šta će mi? I sad ono... Sad ću se ubijem. Šta je ovo FIFA? Šta je ovo EA? Molim vas, objasnite mi. Koliko ja ovih imam? 1800. Imam ljudi ovih 1800. I otvorit ćemo sad ovaj jedan. Otvorit ćemo ovaj jedan. I možda slučajno tu dobijem nešto stvarno korisno. Nešto stvarno što će mi trebati. Ajmo, iskreno, daj mi, brate, Gerarda, daj mi Saku, daj mi Brutagenu, daj mi nešto, nije bitno, 103 plus pek, možda se dobiju zanimljive kartice, tako da, ajmo EA, ajmo FIFA, molim vas da bude, evo ga ljudi, walkout je Francuska, right mid is Francuski, šta je ovo? Pa da me, Diaba, jel Diaba? Jeste, brate, Jo, ništa ne mogu da prodam, brate. Ja jedno mogu da uzem pištolj da gađam sebe u čelo. I 103 plus peka, 103. A naravno, što ti me ne bi slučajno dao Brozovića ili ono, nemam pojma, nešto dobro. Al ne, FIFA, to je EA, razumeš? Kako mi iznerviralo, u životu se ovako nisam iznervirao. Na šta sam ja ljudi bacio gemove, ali vi ljudi bacite like, ja sam bacio gemove, vi ljudi bacite like. Ne znam šta da vam kažem, bacite like. Kuku, ček samo da vidim nešto, samo me nešto zanima. Prati, ja imam ovih 262, ljudi, ako želite da otvaram ove special icon iteme, ne znam koliko pekova mogu da otvori, ček da vidim. Pa ako ne mogu jedno, pa ne mogu 10 sigurno, ne mogu još 10, ali mogu jedno 6, a? Mogu ljudi tačno 6 da otvorim, imat ću još više, tako da bacite like ako želite to da vidite da otvaram, a sad ću ljudi, imam ovde nešto da otvorim, mislim, ono čisto ajde da otvorim ovo ovde, imam ovo ovde da otvorim i ovde možda se dobije nešto zanimljivo, tako da ajde i to da otvorimo, da rešimo ovo, tako da... Tako da, iskreno, ja sam mislio da ću ja dobiti nešto bolje. Ja sam čisto da se zna s ovim pack openingom izuzetno razočaran i opet se nastavlja onaj moj teški baksuzluk, kako ne mogu ništa iz packova da dobijem, kako me FIFA mrzi, kako me FIFA ne voli, brate, 3-2, ista igrača dobijam konstantno, FIFA je shit. Pa su oni normalni, brate, mili. Mesto da mi... Imaju, brate, 100 novih Team of the Year kartica. I oni meni utrape, znači, imam 3 Van de Sara, imam 2 Rubena Diasa. Šta će to meni? Daj mi, brate, neku 108-icu, nešto. Mislim, ako me razumete, ako me ne razumete, jebi ga. Igrica je shit da već... Jel ovde mogu nešto da dobijem nešto korisno? Jes, mogu da dobijem 100-ku za exchange. Mogu 100-ku za exchange da dobijem... Opet Kolo Munain, brati, ja njih, ljudi, ja Kolo Munaina, znači ja njih imam šestoricu. Znači uzmi snajper, pogodi me u glavu, ja njih imam šestoricu, brate, ja ne znam ko je ruždiji, da li prva ili šesta. Vidi, ovde dobijem još 7 ovih, ja se, brate, nakupi ovih tokena, a ću napraviti Icon bolesni pack opening, znači pogledaj koliko imam ovih.
Imat ću 300, znači imat ću 300, otvorit ću jedno 8 ovih ludih pekova, tako da jedva čekam to ljudi da vidite. Znači, ako hoćete taj video odmah sutra, 1000 lajkova, mislim, logično. I otvaramo ovaj 98 plus pek, gde možda se dobije, iskreno, od ovoga svega mi treba samo seksi žiru. Samo tata. Tata seksi. Samo tata seksi i to je to. I niko više. Tata seksi i niko više. A neć, brati, nivou 9. Jau, iz 98 plus peka 98. Pa daj ti. Daj, molim te, brate, mili. Inače, imam još brda pekova do, i u storiju, ljudi, ništa nisam otvarao. I iz pesa otvarat ćemo to isto u jednom videu posebno. I takođe, razmišljam da kupim pesa, ali kad dođem do kraja pesa, tako da ako želite da vidite još ludih pekova i slično, bacite na ovaj video 1000 lajkova i sprema se takvo ludilo. Vi u životu niste videli. Danas, nažalost, dobio sve neke duplikate. Ne znam ni kako ću prodati, ni šta, nemam pojma. Uglavnom, znam da imam 3 Van de Stara, 4 Rubena Diasa, 7 Kolumuna i na... Znači, pišite u komentarima da li imate te probleme da imate 1500 duplikata. I ako teba nekom Van de Sar, Ruben Dias, evo, besplatno ću da dam. Znači, poklonit ću ako može, brate. Znači, ono, iščupat ću ga ono iz My Time, My Playersa i daću vama, jebote. Ali dobro ovaj čaj od krave, majke mi, znači, oduševio. Jutro sam morao da pomuzem flašu mleka da bi dobio ovo izuzetno kvalitetno. Kako je toplo, meni se spava od ovoga, brate. Ja ću sada spavam od ovog mleka. Ćao.